Pa budala neka došla, ko zna ko je. Što mi nije blizu ona kofa bila sa vodom, majko moja. Što radi? Aj, tuci. Jel dosta? Prva u seriji. Teško ono, rano poludi, ceo život u veselju prođe, znaš. Znaš tu pesmu? Ali kako se uznemiri životinje odmah. Za ovo, znaš šta ću da uradim? Ju, neće mu biti dobro. Vidim šta gazda radi, uz to on prvi mora da ustane, to znači. Ajde.
Tiči. Ajde da pišaš, ali nemoj pod prozor da pišaš. Ajde. Hopa. Eto ti, evo tu si, parkirao si se tu. Hej. Tebe, debeli, tek tvoje čeka. Polako, dok ne izađeš odavde, dobit ćeš ti svoje. Ovo prijetnja neka. Samo ti piši ti, nosi, vidio sam te ja, pa vidjet ćeš kako ćeš proći. Ostavite tebe na miru. I drugar ti je prošao 2 kante vode u facu. Koga on budi, bre? Da, Bosanac je mudri malo, pa poneo, spremio se. A ti svoje, tebe čeka svoje. Ja budem zavuku, nećete. Ma znam ja, čekaj, Neka, to ti koliko hoćeš, ti si. Hvala. Da. Hvala. Potrčao si ti kao da napišeš nešto. Pišeš od kako si došao i šta si uspio, ništa. Od sebe. Smiješ, ja? Smiješ? Pa što? Smiješ? Pazi ga. Ti se smiješ? Ajde. Ali ja sam tebe nadmudrio, ti si došao ovdje, pa si me polio. Ali ja sam te noćas nadmudrio, ti Magartina kaže da Bosanci smrde u Novom Sadu. Smijej se. Pa lako je tako. A ja tebe mogu 200 puta danas Pa ajde. Ali ja sam te nadmudrio, sačekao sam te u facu da te nalijem. Ajde. Ajde. Smrdiš me, beži od mene. Ajde. Magarti, smrdiš. Pa to ti je fora, pa to može budala. Pa može. Kako sam te noćas ja naukao? Hoćeš još jednu? Da. Hoćeš još jednu? Evo. I šta? Pa ništa. I šta? Ima još, hoćeš? I šta? Pa ništa. Sipaj. Nema, više mrzi me donos. Sipaj, kako sam te namagartio, nete. Kako sam te namagartio, kako sam ti u facu srotio. Promašio si, samo da znaš. Baš, ma nemoj, a drugo lonče u facu. I šta si ti kao nešto uradio? Ako si mi porukao na oštare, naravno ću plaći. 800 evra. Samo da znaš. 800 evra. Normalno. Prikazat ću ja račun. Problem nije. Šta je to smešno? Ništa. Šta je to smešno, to budala zna. Ali budi mudar pa te postavi kad noću sačekaj. Peder. To lud zna, to može svako uzeti pa politi. Šta fali? Mrzi me da trčem za to. Evo ti dvojnik, ako pobediš morate deliti nagradu. Ti si izmislio foru svojim debelim matom prase, doneo u sobu. Jaka priča. Odlično si to smislio. Kako si uspio da me poliješ kokom Bog ti spista mira. Današnji zadatak kupamo milost. Pa neka. Tvoja misija je obavljena, idemo. Mago, Idemo. idemo druže moj.